Ovo je moj poslednji mandat. Neću da menjam ustav, ništa od toga. Uskoro, uprkos moje želje, to se nije dogodilo ove godine, ali dogodit će se u prvoj polovini sledeće godine, više neće biti ni predsednik političke partije. Stoji međusobno priznavanje. Znate, Kosovo ne priznaje Srbiju. Srbija ne priznaje Kosovo i mi treba da imamo međusobno priznavanje kao fokus, kao epicentar budućeg dogovora koji sad, moram da kažem, da ima rok, ima datum, a to je negde proleće sledeće godine. Na proleće sledeće godine očekujete da Srbija prizna Kosovo? Međusobno priznavanje.